Bajka nad bajkama. Dva cara. Nenad Gajić. Tragom baš čelika. Putujući po svetu od grada do grada, sve dalje i dalje, tražeći svog čudnog protivnika, Miloš polako poče da zalazi u sve ređe naseljene krajeve. Tražio je, ne zna ni sam šta, raspitujući se poput ludaka, ogromnom čoveku u lancima i čeličnim pločama koji nosi slepu devojčicu, ali su ljudi samo zabrinuto odmahivali glavama. Naposletku počeo je bivati sve manje ljudi koje bi pitao. Predeli kojima se kretao bili su sve suvlji, sa sve manje rastinja. Trebalo je i po više dana između gradova, ali mu je nešto govorilo da nastavi naprijed. I on je uporno jahao kroz sve beživotnije predele. Upravo je, evo već treći dan, vrljao po istoj pustinji kojoj nigde kraja ni konca videti ne mogaše. Kad najposle stiže do nekakvog jezerca, reši se da dalje ne putuje, nego tu kod jezera da prenoći, iako se tek smrkavalo. Jer, misli se junak, može biti ako dalje odem lutati, da više i ne nađem vode kraj koje bih mogao zanoćiti. I tako tu ostade, okupavši se prvo da skine sa sebe višednevnu prašinu i pesak, pa založi lepu vatru od nekakvog suvog lišća i korenja što ga je našao oko jezera, očekujući da osuši osveženu odeću i da najzad provede jednu prijatnu noć. Ali se baš to veče navukoše veliki oblaci nad pustinjom kojom je hodao i poče kiša kakva dugo nije padala ovde. Kako je bilo sasvim na otvorenom pokaj jezera, od tog pljuska zagasi mu se vatra sasvim, a on ostade još mokriji nego što je bio. Onda, ne imajući čime vatru zažešti, ostavi jabučila uz jezerce i zgrabivši sablju, pođe malo u pustinju, ne bi li što god suvo za potpalu našao, ali nigde ništa. Traži Miloš sve dalje i dalje i najposle se pope na jedno usamljeno visoko drvo na koje je naišao, pa kad se pope u vrh drveta, pogleduje na sve strane, ne bi li što god video, ima li kraja ovoj pustinji. Gledajući tako, opazi u daljini neku vatru da se sjaji, pa mu se učini da je to dovoljno blizu da stigne pešice. Siđe s drveta pa pođe tamo, da vatru donese kako bi naložio svoju, misleći da mu to ni jedan putnik neće odbiti. Tako je dugo išao, a sve mu se činilo tako blizu, kad na jedan put, prateći tu vatru, dođe do jedne pećine. Stupi na njen ulaz kako bi se javio putnicima i zamolio ih za vatru, otkrivši se istovremeno i sam na svetlosti koja je iz pećine dopirala. Kad tamo ima šta i videti. U pećini stvarno gori velika vatra, ali oko nje je 9 strašnih divova. Natakli su nešto na ražanji peku, a na vatri stoji veliki kazen iz koga viri nešto što on nije mogao da odredi šta je. Kad to junak vide, jako se prepade. Rado bi se i vratio, ali ne može. Nema se kud tamo sakriti u praznoj pustinji, a divovi okrenuli svi glave ka njemu, pa ga znatiželjno gledaju. Shvati Miloš da ima samo tren pre nego što navale na njega, pa hrabro poviče. Dobroveče, družino, odavno vas tražim. Onda im se pokloni naklonom dvorskim, dubokim i uz odmahivanje levom rukom kao prilikom predstavljanja, pa krete polako prema njima, naizgled hrabro, iako mu je duša bila u nosu. Divovi se zgledaše, pa se počeše domuđavati nekim nepoznatim jezikom. Eh, Milošu, jedan je bio tek koji ga razume, pomisli junak u sebi, ali mu se onda jedan obrati sasvim iskvarenim, ali ipak prepoznatljivim jezikom. Dobroveče,
Kako si nam drug? Pomisli Miloš da je to i pitanje, pa ponovi otmeni naklon uz reči. Vaš doveka, za vaš ću i život dati. Zagledaše se opet divovi, onaj što je progovorio valjda prevede ostalima. Drugi se zacereka grubo, izrekavši nešto svakako veselo. I tu šalu prihvatiše i ostali, pa odvratnim groktavim smehom ispuniše pećinu. Sed uz nas, reče mu onaj što je znao jezik Milošev, kada se smeh najzad primiri. Delija priđe i sede do njega, a tako sedeći dođe mu tek do lakata. Bili su ovi divovi visoki, bar kao dva čoveka i skoro sasvim goli. Drugi div mu pruži komad mesa iz kazana, progunđavši nešto nerazumljivo. Jedi! Ovaj mu dade još nešto i reče mu, dok su ga svi ljubopitljivo posmatrali. Probi znoj čelo Milošu, ali zna da mu od ovoga zavisi glava, pa zagrize snuždeno komad što su mu ga pružili, uzdržavajući se da ne povrati. Opet se prolomi smeh divova pećinom, pa odjednom svi napadoše onaj kazan da i sami zgrabe po koji komad mesa. Počnu tako jesti kao da su prihvatili Miloša u družinu, a s njima i on jede, ali im oči zavarava, pa baca meso preko sebe, nadajući se da to neće ni videti ni čuti. Ispljunuo je čak i onaj komad koji je prvi morao zagristi, bacivši i njega onako polu sažvakanog. Na sreću Miloševu, divovi su bili toliko bučni u jelu i toliko posvećeni da zaista ne primetiše ništa. Kad sve pojedoše, reče onaj isti. Hajde u lov, sutra treba opet jesti. Reči su bile jednostavne, ali jedva razumljive, kao da govori punim ustima. Odatle pođu svih devet, noseći ogromne toljage, i Miloš deseti. Njega staviše u sredinu kolone. Onaj što je pričao s njim, usput mu reče, pljujući reč po reč poput ribljih kostiju, uz duge pauze između kratkih rečenica. Nema više patuljaka, idemo na ljude. Ima blizu grad, otale se hranimo kad nema. Ti ćeš prvi biti. Miloš se strese na ove reči. Idući tako, primeti pod ono malo svetlosti što se probijalo kroz još uvek guste oblake da je predao kojim su se kretali postao bujniji, kao da su napuštali pustinju. Upirući se da vidi nešto, on nakratko zastade, pa ga ona iza njega lupi toljagom u leđa da ubrza dalje. Miloš shvati da je zarobljenik, nešto poput ljubimca. Možda se u ovaj lov i krenuli zbog njega, kako bi se smejali i primoravajući ga da ubija. Ili možda ne. Seti se Miloš da divove bije glas da su dosta glupi. Ako je to istina, a već ih je uspeo prevariti prilikom jela, onda bi to mogao iskoristiti. Dok su hodali, upita onoga diva što govori odakle on zna s ljudima govoriti. Bio čovek kod mene vezen u pećini, čistio je, učio me, pa ga pojedosmo. Miloš oseti kako mu se ježe sve dlake na leđima, razmišljajući o tom čoveku koji je zarobljen, udružio se s divovima, da bi na kraju ipak bio pojeden. Kad se primakoše blizu grada, o kome su govorili, izvadiše divovi dve jele s granama iz zemlje, pa ih ponesu sa sobom, onako sa sve korenjem, potvrđujući tako Milošu ono što je i sam već shvatao. Da divove ne može pobediti na snagu, već samo na lukavstvo. Kada dođeše do grada, jednu jelu prislone uz bedem i stadoše pokazivati Milošu da se penje uz nju. Hajde, prošaputa mu onaj što govori, a njegov šapat je zvučao kao krkljanje. Ti penji se gor na bedem, a tu drugu jelu ja ti pružim. Uzmi i prebaci u grad. Vrh zadrži da se niz nju skinemo do grada. Prihvati Miloš drage volje, shvativši da mu se ukazala prilika koju je čekao.
pope se uz prvu jelu na gradski bedem, pa se naže nazad i šapuće divovima. Ja ne znam šta ću, ne umem je preturiti, no hodite da mi pokažete kako. Onaj što razgovara, pokaza rukom, jedan se od divova ispenje, uhvati vrh od druge jele i preturi je u grad. Vrh joj zadrža kod sebe. Kad se on tako namesti, Miloš tiho trgnu svoju britku sablju, onu koja druge sablje seče, pa ga dohvati po vratu i jednim potezom oceče glavu. Div bez glasa pade dole, unutra u grad. Onda se Miloš naže nazad, ni spojenu stranu bedema, pa došapnu divovima. E sad hajte redom, jedan po jedan, da vas ja ovamo spustim. Oni, ne znajući šta je gore na bedemu bilo, sadoše dolaziti jedan po jedan, a Miloš svakoga počasti po vratu kad ga hoće spustiti, dok svih devet ne poseče. Tad se sam skine niz jelu i polako siđe dole u grad, da sa svih glava odseče velike uši divova. Ostavi ih sebi u džep da kasnije može pokazati da je on te divove pobio, ako ga ikad put nanese nazad u ovaj grad. Onda pohita natrag, da se vrati i pronađe jabučila pre zore. Pređe preko bedema, uze jelu da se ispenje i da siđe niz nju, pa se zaputi nazad u pustinju. Kad stiže u pećinu gde su divovi bili, još beše noć. Uzme vatre, pa potrči nazad ka svom konju i stvarima, jer i sam još beše poluodeven, golih grudi i bez košulje skinute da se osuši. Zato su me divovi možda i primili u družinu, doseti se najzad, i obradova kada vide da ga kraj jezera sve čeka kako je i ostavio. Nakon mnogo dana Miloš najposle nađe senku u prostranoj pećini skrivenoj na jednom strmom brdu. Usko brdo beše sa svih strana okruženo šumom. Pećina je bila iznad nivoa šume, tako visoko da se i jahač jedva popeo do nje, ostavljajući konja u podnožju i koristeći se i rukama i nogama, pa beše sasvim jasno da devojčica otud ne bi mogla pobeći, sve i da vidi za trojicu. Senka mu se lako začudi. Miloše, otkud ti je ovde? Kako si me našao? Ni Milošu nije jasno. Sumnja da to što ga je uporno gonilo napred u pravom smeru ima neke veze sa Marenom. Ali je i dalje bar sasvim jasno da Senkina samoća nije trajno stanje, pa ne želi sada da se upušta u razgovor i objašnjavanje. Hajde, Senka, da bežimo. No ona mu na to promišljeno odgovori. Kuda ćemo, Miloše, kad će nas baš čelik stići odmah, pa će tebe pogubiti, a mene vratiti. On je tako brz i strašan, obično ga i ne čujem kad stigne. Miloš ne beše ni sam siguran u to što predlaže, ali znajući da mu je baš čelik poklonio tri života, rešen je da pokuša izbavljenje odmah. Zato nagovori Senku da mu se uhvati rukama oko vrata, pa krete da se spušta niz brdo, noseći je na leđima. No nisu stigli ni do podnožja brda, a baš čelik dozna da su uzeli begati, pa se nekako stvori kraj Miloševo konja i poviče. E nećemo tako, rode, zar ti da mi kradeš ženu? Pa polete k njemu i ote mu Senku s leđa i stade da mu, lebdeći uz njega, kazuje. Ja ti sada život praštam, jer sam ti kazao da ću ti tri života dati, ali znaj, dva sam ti već oduzeo, a sad idi, ama više nemoj da se vraćaš, jer ćeš poginuti. Miloš nije poslušao savjet baš čelika. U drugom pokušaju, koliko već sutra, stigoše i do konja i počeše zaista bežati, ali baš čelik to odmah dozna, pa izdaleka poviče. Stani malo, rode, nisi mi još utekao. I začas se stvori uz njega brzinom nestvarnom i tu Miloš izgubi treći život, ostavši ponovo samo sa jednim životom kako je bilo i kada se rodio.
onda stade razmišljati šta mu je činiti, jer se tek sada zaista zabrinuo. Nije mogao odustati, ili će ga sljedeći neuspješan pokušaj zaista stajati glave. Razmišljajući tako, Miloš očeta do kraja šume koja je okruživala visoku pećinu u strmom brdu i prosto se sruši pod jedno veliko drvo. Gledajući nebo kroz gustu krošnju, stade jednom rukom prelaziti po svojoj košulji, bez ikakve namere, kada osjeti pod prstima u unutrašnjem džepu, sasvim blizu srca, nešto na šta je potpuno zaboravio. Reljino pero. Seti se sad Miloš reči svog zmajskog pobratima, pa brzo uze kresivo iz dve, tri iskre zapali pero koje je zapaljeno, izgledalo isto kao i pre toga. Gorelo je, toplota je to govorila, ali nije dogorevalo, a boja mu je bila nepromenjena titrava boja živog plamena. Gleda Miloš pero začuđeno, a osmeh mu se poče polako širiti po licu, shvatajući nazad da se to jedno pero može paliti koliko god puta poželi, ali ga je najviše od svega obradovala pomisao da nije sam. Zmajsko pero gori i Relja će uskoro biti tu. Nemoj ići, pobratime, poginućeš zbilja sada ako odeš, jer života drugoga nemaš osim onog od tvog Boga, reče mu Relja zabrinuto. Ali Miloš neće ni da čuje za to, nema nameru da se vrati, da odustane tek tako, sada kada je senku napokon pronašao. Nervozan je, već se sprema i konja da zajaše, da pokuša opet, nehajući više za zadržavanje i ubeđivanje. Kada napokon stiže dobar savjet, kakav se odavno nadao da će čuti. E, kad već hoćeš silom da ideš, ne mogu te više sprečavati, pobratime. Ali nemoj odmah senku da vodiš, nego joj kaži da pita baš čelika gde mu je junaštvo. Jer on nije kao ljudi. Njemu snagu i nepobedivost daje nešto dobro skriveno, što on vazda pokušava da sakrije još bolje, u strahu da će ga neko pronaći. Ako senka uspe da sazna šta je to i gde je, a ti onda dođi da mi kažeš, pomoći ću ti, zajedno možda i uspemo da ga osvojimo, a barem nećeš sam poginuti ludo. I Miloš shvati da je to ono što mu je ranije nedostajalo. Dobar plan, očito nije mogao snagom ni na baš čelika, koji je jači od svakog diva, a kamoli čoveka, pa bi zaista mogao i ovdje probati lukavstvom, koristeći kao prednost to što senka živi s baš čelikom. Naoružao se strpljenjem ovoga puta, ode krišom i dođe senki kada je ostala sama, pa je nauči kako da iskuša baš čelika gdje mu je junaštvo, a zatim se vrati natrag. Kada baš čelik te večeri dođe, senka mu se obrati. Nakon razgovora s Milošem, koji ju je preneo sve što je dotad saznao, senka se prisjetila iz svog davnog sna. I tako je najzad razumela šta to baš čelik želi od nje. Već je iz daljeg i dotadašnjeg njegovog razgovora i reči shvatila da on želi baš nju, a ne bilo koju, jer smatra da će ona otići u donji svet, u mračnu zemlju. On ima posla tamo, ali ne zna kako stići. Kada ga sakrijem tamo, ni besna letina ga ne može dohvatiti. Biću nepobediv, smejao se tako za sebe, nehajući što ga senka sluša. I ona ga je zaista razumela, čak ni kada je jednom rekao, a uzet ću i tebe za ženu, pa mi ni sa te strane neće pretiti opasnost. Nije ga razumela dosad. Bogati, moćni gospodaru, a gde je tvoje junaštvo? Ti znaš da je moje u zmaju, kome ne mogu prići. Znam da znaš, jer si me već posjetio. Moje u zmaju, a gde li je tvoje? Osjeti senka i tako slepa oštrinu pogleda kojim je baš čeli gleda. O, malena, pa ne može biti da si se ti sama dosjetila toga.
Dobro li te neko uči da me kušaš, gde mi je junaštvo? Ja bih, Bog me, rekao da se nama vratio tvoj nesuđeni spasilac. A ona se poče kleti da je niko ništa ne uči, jer i nema ko. Nikoga više nema u ovoj pećini. Bilo joj je lakše govoriti, jer je san zaista bio njen. Baš kao što je i baš Čelik to znao, jer joj je tad posetio. A setila ga se tek nakon Miloševog odlaska. Pomalo je odstupala od koraka koji je predložio Miloš, ali je devojčica bila sigurna da je u pravu. I zaista. Baš Čelik popusti i priznade da joj je dolazio u san. Priznade to sa neskrivenim ponosom. Nema na ovome svetu odredišta, u snu ili javi, koje mi je nedostupno. Nema osobe o kojoj ne mogu saznati sve. I o tebi sve znam, i o tvojoj družini, pa čak i o progoniteljima tvojim. Dolazio sam vam u snove, i ne samo tebi, ja sam vas doveo k sebi. Ja. Ne misliš valjda da ste slučajno izjahali zajedno, samo tog jednog jedinog dana, i da vas je put slučajno naveo k meni? Senka nije marila da glumi divljenje. Ovo je bilo gore nego što su i pretpostavljali. Uplaši se od pomisli da je noću poput otvorene knjige. Reši tada da joj večeras nema spavanja. Ne sme rizikovati da baš Čelik iz njenih snova dozna i o Miloševom dolasku. Moćni moj gospodaru, i gde je onda tvoje junaštvo? Baš Čelik joj oštro odgovori. Moja ženo buduća, moje je junaštvo u sablji mojoj. Onda mu Senka priđe i pribi se licem uz njegovu sablju, pa stade da je ljubi, nežno joj govoreći. Sabljo moja, sabljo britka, čuvaj dobro moga gospodara, jer ja nemam ni oca ni majke, nikoga sem njega. Baš Čelik kad to vidi, udari u smeh pa reče: O luda ženice buduća, nije moje junaštvo u sablji, nego je u mojoj streli. A Senka se onda okrene moliti bogovima spram strele. Baš Čelik joj onda opet kroz smeh kazuje: Prođi me se, jer nije ni u streli, luda ženo. Ma, ja i dalje mislim da te neko dobro uči kako da me iskušaš, i nehte da više ni reč da joj kaže. Cele te noći Senka nije ni oka sklopila, misleći da od njenog nespavanja zavisi život Milošev. A ujutru, čim baš Čelik ode, dođe joj Miloš, popevši se do njihove pećine. Ona mu sve kaže i za sablju i strelu, ali i kako joj nije mogla još da dozna od baš Čelika gde mu je zaista junaštvo. Miloš joj odgovori: Kušaj ga opet, pa ode bez nestrpljenja, ali brzo i tiho, ne želeći da svojim prisustvom pokvari plan koji se naizgled dobro razvijao. Kad baš Čelik predvešće dođe, Senka ga stade opet pitati gde mu je junaštvo, pa se pomoli za njega. Onda joj baš Čelik odgovori: Dobro, kad moje junaštvo tako poštuješ, ja ću ti istinu kazati. A što i da ti ne kažem, kada ćeš mi žena biti i nigde od mene ići nećeš. Ja ću se dobro brinuti o tebi, a trebalo bi da se i ti o mom junaštvu brineš, i više no ja. Pa onda poče kazivati: Daleko odavde ima jedna visoka planina koja se zove Vitor, i koju niko hodajući ne može naći dva puta, a i prvi put samo slučajno. Ta planina menja svoje mesto kako se menjaju vetrovi, a vazda je u oblacima tako gustim da se sunce kroz njih presijava i odbija kao od ogledala, pa nikada ne znaš gde je, ni koje je sunce pravo, ni koje je doba dana dok ne padne noć. Mnogi se srećnim slučajem i zadese na Vitoru, ali ga više nikada ne pronađu ponovo. Samo ga orlovi i junaci što lete mogu lako pronaći, jer su mnogi i rođeni tamo, pa tu Zmajsku planinu smatraju svojim domom. A ja, baš Čelik, uvek
To skriveno mesto pozdravljam kao roda najrođenijeg, govoreći mu štono i pesma. Oj, Vitore, visoka planino, iz tebe mi tri sunca granuše. A tri moja sunca jesu živa i dobro skrivaju moje junaštvo. U Vitor planini je jedna bela lisica, bela kao sneg, koja ume da se sakrije i oblake kada polegnu s planinu. U toj lisici je srce, ali sasvim neobično. To srce će nastaviti da kuca iako lisica strada, pa čak i ako se izvadi iz nje. U tom srcu greha nalazi se jedna crna ptica, malena, koja nikada to srce neće napustiti ako je nevolja ne natera. U toj ptici je moje junaštvo i dok je nje, ja sam besmrtan. Mada je ona tako malena, brža je od sokola, a čuva je i ono večno srce, a bogme se ni ona lisica ne da lako uhvatiti. Ona se može pretvoriti u razne stvari, kako je već nevolja natera. Jer sam ja u tu lisicu zaključao duh stare veštice. Stoga, ženo buduća, budi spokojna, čak i pre nego što mi sneseš lisičicu u donji svet, junaštvo je moje već skriveno ponajbolje što se išta može sakriti na ovome svetu. Sutradan, kada baš čelik ode, Miloš opet krete ka pećini. Desilo se tada nešto što je morao protumačiti kao dobar znak, kada je hteo odjahati da se još jednom popne uz planinu. Njegov konj jabučilo samo snažno njisnu i polete uvis, dok se Miloš iznenađen borio da se zadrži u sedlu. Ovaj dan je dobro započeo, pomisli radosno. Nek se samo tako i nastavi. Onda, leteći na svom krilatom konju, dođe da čuje šta je Senka sinoć doznala, iznenadi je tako, a ova mu sve kaže. Dobre vesti mu je prenela dok je još lebdeo, graciozno, poput ždrala, na konju pred njenom pećinom. Nasmeja se od srca Miloš i skoči s konja do nje, pa je zagrli od sreće, pa se jabučilu opet baci na leđa i odlete brzo k Relji. Relja ga jedva dočeka, željan i sam da čuje gde je to baš čelikovo junaštvo, jer su se u razgovoru prethodne noći ponadali da bi se ta stara aždaha mogla osiliti i najzad otkriti svoju tajnu devojčici. Nije se čak ni iznenadio Relja što je Milošev krilati konj najzad pustio krila, jer ga je on krilatim oduvek i sagledavao. Onda se zmajeviti junak odmah digne i odleti da donese Marenu. Njih dvojica su još sinoć se saglasili da bi im valjalo dovesti je, ako išta saznaju, jer bi im njena pomoć i tekako mogla ustrebati u ovom poduhvatu. Koliko ja znam, reče mu Relja tada, borimo se sa najdrevnijom malom silom na ovome svetu, od koje su stariji samo ala i zmajevi što se salom bore. Miloš je drage volje pristao da ga pošalje po Maru. Zamisao da će imati vešticu u sebe, činilo ga je uverenijim da bi iz ove pustolovine mogao izaći, sačuvam i svoj posljednji život. A Relja će brže putovati sam, jer zmaj leti mnogo brže od krilatog konja. Još kad su se sinoć dogovorili, leteo je samo Relja, a danas je jabučilo krila najzad popusio. Jer zaista taj konj beše momčilov jabučilo, davno spaljenih krila, kako je veštica i smatrala. Iako se skoro dve godine junaci čestito ni ne videše sa vešticom, koja se tek nedavno vratila sa svojih tajnih lutanja, ona pođe bez suvišnih pitanja sa Reljom. Isto tako je i slušala, pa su, dok udariš dlanom od dlan, već svi leteli prema Vitoru. Ja dobro znam tu planinu, reče im Relja. Nije baš čelik lagao Senku, mnogi su zmajevi rođeni tamo. I on raširi svoja dobro srasla krila i bez teškoće podiže mladu vešticu u naručje, prigrlivši je možda i više nešto beše potrebno, dok se lagano uzdiza u nebo. Lagano, ali u zmajskom poimanju brzine, kako bi ga Miloš mogao pratiti na jabučilu.
Srećom, pa je konj najzad rešio da poleti ponovo, pomisli Relja, uz osmeh se setivši novog imena. Ispričao mu je to sam Miloš. Kada mi je poleteo, ja sam konju od sreće rekao, nekada si bio jabučilo, ali za drugog junaka, a danas si za mene popustio krila, pa si odsad ti moj ždral. Ne bi bilo teško Relji da ponese i Miloša u drugoj ruci, da mu konj još nije poletao, ali je ipak prijatnije bilo grliti samo ovo mlado žensko telo, pa zmaj čvršće prigrli Maru. Možda je vreme da pronađem novu caricu za večernje posete, dok mi draga ne iznese mog krilatog naslednika, pomisli dok se usmeravao prema samo njemu znanim znakovima, na pravac koji će ih odvesti pravo na Vitor. Kada stigoše na tu čudnu planinu, za šta im je trebalo više sati, nije bilo vremena za odmor, ani da razgledaju njenu čudno svetlucanje koje je činilo kako da ih okružuje bar tri sunca. Jer Mara reče, čim nas lisica vidi, znaće i baš čelik da smo ovde i poleteće ovamo mnogo brže od nas. Ako stigne pre nego što stvar svršimo do kraja, crno nam se piše. Svi se složiše da treba brzo delati, a Marena naglasi da će staviti sve svoje moći na probu, ali da ne zna hoće li to biti dovoljno, te da će i ostali morati da pomognu koliko mogu, ako hoće nešto da urade. Izrekavši ovo, devojka se iznenada pretvori u psa, u lovačkog hrta koji odmah odjurju s planinu, tražeći lisicu i nestade im iz vida. Nisu Relja i Miloš videli kako veštica pronalazi lisicu, ali nisu ni dugo čekali kada se ovaj hrt pojavi ponovo, terajući belu liju pred sobom ka njima. Brza je lisica, pas ne može da je dostigne, a videvši ljude pred sobom, ona udari naglo udesno, pa pobeže u jedno jezero koje je bilo usred planine. Dok je utrčavala u jezero, na njihove oči poče da menja oblik i pretvori se tamo u strašnu, ogromnu aždaju, čiji je dugi rep tako snažno pljusnuo po vodi, dok je zaranjala da oba čoveka, jako su stajali prilično daleko od jezera, behu skroz okupani. Nisu to ni primetili, onako zapanjeni, promenom što su upravo se odigrala pred njihovim očima, dok ih zvonki smeh sa strane nije dozvao k svesti. Tamo je, umjesto hrta, ponovo stajala Mara, sasvim suva usred one vode što je sada pokrivala svu zemlju oko nje. No hajte, pokisla vojsko, reče im kroz smeh, koji će od vas golim rukama hvatati aždaju? Ovo je baš čelikova. Razumeće reči, prihvatit će izazov. Miloš proceni da nema boljeg od njega za ovo, te zasuče nogavice i rukave, te zagazi u jezero, pa stane vikati. O, aždajo! O, aždajo! Izađi mi na begdan da se ogledamo! A aždaja mu se odozove strašnim glasom, poput grmljavine iz dubine jezera. Sad ću rode, sad, mogao sam znati da me ti to kušaš, no se dadoh prevariti, ali jadni vi, kad vam baš čelik stigne ovamo. Zbuni se Miloš načas, jer je aždaha zborila poput baš čelika koga je čekala, no onda shvati da on ne sme čekati. O, aždajo kukavice, ta izađi mi na megdan danas ako žena nisi. Malo čas prođe, kad eto ti aždaje, velika je, strašna je, gadna je. Kako izađe iz vode, ova neman se baci na Miloša, a ova je zgrabi obema rukama, držeći joj glavu sa oštrim zubima daleko od svoga lica. Ali ne može da je obori, a ni aždaha njega. Miloše, požuri! Dobacuje mu Mara s obale, a on to čuje kao sa drugog sveta, jer je svu snagu posvetio tome da ostane na nogama dok se ovo čudovište koprca u njegovom naručju, cičeći i lupajući repom po površini vode. Onda shvati da krici ponovo poprimaju onaj glas
dublji no ljudski, koji mu baš čelikovim rečima govori. Da pusti me, rode, da zamočim svoju pustu glavu u jezero, pa da te bacim u nebeske visine. A Miloš joj odgovara, Aždahi, baš čelikovoj, bre Aždajo, ne kopaj trica i kučine, ja sam jednom budala ispao, kada sam ti baš čelika vodom posipao. No mi reci, da li bi me bacila ovako? I tu Miloš potegne iz sve snage, pa mahne Aždajom i baci je visoko, gledajući samo da je izbaci u stranu, da kad padne, padne van jezera, na zemlju. Onda podiže pogled da osmotri to ogromno telo koje je bacio. Ali ono što je palo na zemlju nije bila Aždaja, no bela lisica. Ona se spretno dočeka na noge, pa nagne begati, a Miloš viče još ovako iz vode. Drž, ne daj! Mara se ponovo pretvori u hrta, koji odmah skoči za lisicom, te za njom i levo i desno po planini ne bi li je uhvatio. Ličilo je da će je dostići pas, ali tada hitra lija skoči naročito visoko i ne doskoči. Pretvori se bela u belog goluba i uzlete. Još dok se golub uzdizao, Miloš viknu relji, a ovaj spreman skoči za golubom, poletevši brzinom tri sokola. Takav lako dostiže i uhvati pticu, pa donese goluba u ruke Milošu, koji se osvrtao neće li se otkuda pojaviti baš čelik. Uze junak goluba, te odmah potegnu nož i raspori ga, a ovaj se na njegove oči pretvori u lisicu, čije je ogromno i gadno srce kucalo i dalje, ne mareći što je životinja mrtva. Onda Mara mahnu štapom i naloži sitnu vatru nišćega, vatru koju relja uze razgorevati, donoseći drvca, dok je Miloš stajao držeći onu lisičiju lešinu, osvrćući se i dalje oko sebe, neće li baš sada stići i baš čelik. Kad se vatra najzad rasplamsala, Miloš rukom istrgnu ono srce iz životinske lešine, osjećajući kako mu se živo pulsira još u ruci, pa ga raspori i rukom izvadi malenu crnu pticu iz njega. Dok ju je vadio, začu ona isti glas, ali sada visok, neprijatan uhu. Nemoj mi ništa učiniti, rode, poklonit ću ti još jedan život. Ali Miloš i ne sluša, no je odmah za vrat te je udavi, pa pticu u vatru baci. Planu ptica i kako je plamen zahvati, čuješ onaj piskavi krik koji uši para, kako se pretvara u sve jači, ljudski krik koji stade zvučati kao da dolazi od ozgo. Htede Miloš da podigne glavu, baš kada tik do njih, u strašan tresak, pade iz nebesa baš čelik, koji je upravo stizao, samo da završi pred njihovim nogama. Pogleda Miloš u neverici telo strašnoga baš čelika pred sobom, pogleda pticu koja je izgorela na vatri, pogleda Maru, pogleda relju, pa se sa ogromnim olakšanjem osmehnu od uveta do uveta. Živi smo, a moćni baš čelik ode u legendu.